Za razliku od 15 zemalja Evropske unije, vakcinacija dece u Srbiji je obavezna. Ipak, svake godine oko 2000 predškolske dece ne primi vakcine protiv 10 zaraznih bolesti. Neka od ove dece nisu u sistemu, dok druga vakcine ne prima jer su roditelji u strahu od neželjenih reakcija. Pedijatri smatraju da je vakcinacija potrebna svoj deci. Apelujem na naše roditelje da zaista ne treba da strahuju od toga, jer je vakcinacija najekonomičnija i najbezbednija zaštita, odnosno preventivna mera za naše najmlađe sugrađane, a tako i za odraslo stanovništvo. Važno je istaći da kolektivni imunitet treba da postoji preko 95%. Time obezbeđujemo zaštitu od bolesti koje su sad već iskorenjene. To ne znači, ako kolektivni imunitet ne padne ispod 90%, da se bolesti ponovo ne mogu javiti u cirkulaciji. Nažalost, da naši mališani, koji su najosjetljiviji, budu ponovo izloženi bolestima. Iz Instituta za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut kažu da su sve vakcine bezbedne. Ipak, i dalje neki roditelji nisu sigurni u to. A šta da kažem? Kome da verujemo? Mislimo, većina misli da je to jedna velika prevara. Jel imate poverenja? Pa nisam baš sigurna da imam, ali prosto zakon ne dozvoljava da ne vakcinišemo decu. Pa mislim da je to dobro. Dobro je vakcinisati decu. Pa možda i treba edukovati pa da shvate da je to bitno. Neželjeni efekti vakcinacije poslednjih godina su retki i blagi, kažu pedijatri. Kada su u pitanju neželjene reakcije na vakcinu, uvek postoje. To su lokalne reakcije tipa crvenila, bola otoka na mesto uboda, recimo razdražljivost kod manje dece, povišena telesna temperatura, a od ozbiljnih reakcija zaista u prošlog petogodišnjem, ajde proteklom periodu, zaista u našoj ustanovi nije bilo nekih ozbiljnih vakcinalnih reakcija. Dešavalo se da zbog jače lokalne reakcije na mesto uboda vakcine su deca posmatrana i poslana su ustanovu višog ranga. U Srbiji se od 2006. koristi aktuelni kalendar imunizacije.